energije, još fokusa, još snage. B-Vibe, probudi sve u sebi. Ništa ljudi, evo da se ja oglasim na moj YouTube kanal, nisam 3 mjeseca. Jako ste neozbiljni, nećete da me snimate, moram da vas molim dođite me snimate jebote. Šalim se, zna se ko je neozbiljan. Taj neko sam ja. Ništa ukratko, u subotu je nova borba. Beogradska arena. Full kapacitet, ja mislim je uzeto. FNC 17. Iskreno najjači fight card na Balkan možda ikad. I bez to možda. Nakon MMA programa dolazi na redu prava tuča. Golim šakama. Koju ću nastupim ja protiv Brazilca Alexandre Ribeiro. Nema iskustva u bare knucklu, ovo će mu biti debi. Ali zato ima 30 plus profi MMA mečeva, preko 20 pobjeda. Vidio sam takmičio se u Muay Thaju itd. Kontra mrša, visok, dugačak. Neko će reći nezgodan. Ja mislim da meni odgovara taj stil. To ćemo da imamo u subotu, jel? Možda sam se zajebao. Triangle Management je zadužen za mog protivnika. Prvo je trebalo bude Cyborg, ali ne Evangelista. Neki drugi Cyborg, neki šta ja velim, Cyborg za sirotinju. On je nažalost otkazao. Na njegovu žalost. Kaže, poredio je koljeno i to ništa nije poslo. Nije ni bitno koga boli kurac. Kroz par dana smo našli tu zamjenu. Sad zove mene Trokut i kaže, ima zamjenu kao dobar je kontraš, dugačak, ima 30-ak mečeva kao ovako, kaže, stilo kao Adesanya. Rekao, vrh, ma to. Dovedi Adesanya da me usere u sred arene pred svima. Ali onda kad mi je poslao link, znam tog borca, gledao sam u mečeve. Ja sam rekao odmah može. Malo smo se oko kilaže dogovorili da se ne mučimo ni ja ni on. Kao što dosta ljudi zna, ja u bare knucklu neću da radim kategoriju koja nije moja, ali protiv boraca koji su moje kilaže, koji se kreću kilažom kao ja, to može. Što je lik koji radio kao ja, 66, 77, 7, vjerojatno se kreće, možda ja sam ja teži par kila ovako u off-seasonu, a vjerojatno i u kampu, i tako da to neće biti problema. To je to. Za one koji ne znaju, će biti moja 5. bare knuckle borba. 4 meče, 4 pobjede, 4-0. Moj cilj za subotu je samo da se pobjedi. Najbitnije je pobjediti. Sad, da li će biti knockout, da li će biti decision, to me ne zanima. Znam da sam spreman da menjem 5 rundi, kao i u prošlom meču na Bare Knuckle FC. I to je to. Ko nije kupio karte za ovaj event, mnogo se zajeblo. Jer mogli ste dvojiti, ja ne znam koliko je minimalna karta, neki 2000 dinara. Ovaj event se iskreno ne propušta. Tako da ddtickets.com ili .rs, nisam siguran. A možete i fizički poći da kupite karte na blagajnu arene, sjeverna tribina. Nemojte mi vjerovati, ali radi svaki dan. I to je to. Očekuje se puna arena. I očekuju se ozbiljni mečevi, znači tu će biti Darko Stošić protiv Fabijana, bit će Stefan Egucić protiv Jokuće za welter pojas, bit će Đakić protiv Kroate. Nažalost, Koba Đani meč je otpo, Koba se povrijedio, to ćemo morati sačekati gledamo neki drugi put. Vojče se bori iz našeg kluba, znači vrhunskih par borbi, ne znam šta više, iskreno za Balkan, ne znam koga još dovesti da to sve bude, Što se tiče, ukratko ću još malo pripreme su prošle odlično. Počeo sam pripreme u moj Fight Company, završio sam ih u Zagrebu ATT jer sam bio tamo na snimanju realitija za
za FNC, ali o tome ne smijem da pričam jer sam pod ugovorom. I to ću da vam ostavim da pričekate jul, da gledate i onda finala u septembaru u Pulu. Vjerujte mi, bit će bomba. Oduševit ćete se. Sad kad neko čuje reality, ma misli Zado, vedo, ne. Ovo je reality sa profi borcima i totalno je drugi koncert. Tako da, nema što. Ovo da završim, pa ćemo vidjeti dalje što i kako. Ponuda, to je, imam već zakazan meč sa Pejićem 7.9. Nažalost MMA. Ali eto, Pejić nije htio radi Bernaklo, što je razumljivo. Čovjek se ni ne bavi time. I to je to, onda ćemo poslije toga svega da vidimo. Ali sad jedini cilj, Ribeiro da se riješi u subotu. Inače, stigli su iz Brazila juče i večera će treniraju i on i onaj Bojković je protivnik će treniraju kod mene u klubu. Ja s tim problem nemam, samo sam rekao da ga ne dovode dok sam ja tu jer ne želim nikakav prijateljski kontakt prije meča. To me uopšte ne zanima. Možemo posle meča vidi i da me prebije, možemo u restoran odmah na večeru posle meča, to me ne zanima. To sam toliko puta prošao da sam postao ozbiljan profesionalac po tom pitanju. Ali prije nikakav kontakt. Jedini i prvi kontakt će biti u subotu uveče kad se pesnicama dolatimo po lobanjama i to je to. Uživajte, poželite mi sreću, možda će mi trebati, a možda i neće. Možda ovo bude rutinski riješeno, ali ja sam spreman na najgore.